Marko ostaje pri stavu da nema povjerenja u Lunu Đogani i ubeđen je da ga je ona sve lagala za aferu sa Nenadom Marinkovićem Gastozom. On se osvrnuo i na večer kada je sat i po vremena čekao ispred zgrade, gde se sada ispostavilo da je zapravo bila sa Gastozom to večer. Ako si i bila oparena, nisi zbog mene bila oparena, nego te neko opario 5 minuta pre mog dolaska, rekao je Marko Luni.